Brutalno prebijanje i gaženje Boža Kumburovića, pripadnika obezbeđenja direktora Partizana Miloša Vazure, polako dobija pravni epilog. Dvojica napadača su u pritvoru, dok za trećeg AS tužilaštvo nije našlo osnova da predloži zatvaranje. Trenutno je postupak u fazi dokaznih radnji, a tužilaštvo od odbrane nije dobilo predlog za zaključenje sporazuma o priznanju krivice. Da li će samo tužilaštvo isto predlagati, o tome ćemo odlučiti naknadno nakon okončanja dokaznog postupka. Premijer Aleksandar Vučić je na pitanje novinara kakva se poruka šalje time što je jedan od trojice ljudi sa snimka pušten, upitao da li treba da bude u pritvoru neko ko je samo prošao pored nekoga i nije ga ni pipnuo. Ne razumem šta je smisao. Da hapsimo ljude zato što su prošli pored nekoga. A ova dvojica ljudi su u pritvoru, koliko znam. Ne odlučujem ja o pritvoru, odlučuju neki drugi ljudi i ne želim da se mešam u odluke ni istražnog sudije, ni tužilaštva, ni sve drugo. A da li će napadači moći da računaju na sporazum o priznanju krivice? Sud o tome dobija informaciju, odnosno saznaje uopšte, tek nakon što se sporazum zaključi, s obzirom da je uloga suda da prihvati ili da odbije postignuti sporazum između tužioca i okrivljenog. Međutim, za direktora Jukoma Milana Antonijevića sporna je mogućnost da ljudi koji se terete za izvršenje krivičnog dela sa elementima nasilja prave nagodbu sa tužilaštvom, naročito ako su ranije osuđivani. Jer se time šalje poruka da je nanošenje teških povreda ili neka druga teška krivična dela, neko dela za koje se država ne interesuje dovoljno, samim tim što će ići na nagodbu sa počiniocima. Protiv napadača na direktora Partizana Miloša Vazuru podneta je prijava zbog krivičnog dela nasilničko ponašanje, za koje je predviđena zatvorska kazna od 6 meseci do 5 godina. Ipak postoji mogućnosti za izricanje uslovne osude, ali samo ukoliko sud u konkretnom slučaju izrekne kaznu manju od 2 godine.